Dobroveče še jednom. Otvorite Bibliju Filipljanima u prvoj glavi. Dok otvorite sa par informacija. Znači, imat ćemo ženski čas. Ne mogu sagrati da uzem beleške. Pale su mi, zedan sam leđa. Ne, znam na pamet. Imam tri informacije. Ovo sam zapamtio. Znači, imamo ženski čas i zapamtio sam. Ne, vi ste zvezat. Dobro. Hvala. Znači, 16. to je petak, u 19. časa ćemo imati ženski čas, tako da žene, dobrodošli ste, bit će super kao i uvek. Uvijek imam, super je. Znači, onda, sljedeća informacija je da, znači, u Kuli, to je znači naša sestrinska crkva, znači imam na srcu da im pomognemo, do toga što oni, znači, kroz šta su sve prošli, uglavnom, nekako imaju ovu zgradu u kojoj se skupljaju i onako volio bi da napravimo jedan kao, da skupimo jedan tim ljudi koji hoće da pomogu, znači muškarčina, to samo muškarčina mogu da idu, uglavnom da im pomognemo jednu subotu, da odemo pre podne tamo i da prave jednu prostoru za dečju službu, to im fali, da se završi pre zime, da mogu tamo deca se skupljaju i uglavnom treba da se neke ploče drvene stave u zid, ne znam, nemam pojma kako se to zove, USB ploče ili nešto tako, uglavnom. Vratno nije USB, ali uglavnom, znači, rad, tako da to je možda neki misionarski mali put, jednodnevni misionarski mali put za Kulu, da im pomognemo, da budemo tamo njima ohrabrenje i znači, ja bih volao sledeće subote, ne vrem da ćemo da uspijemo da se organizujemo dotle, ali ako ne, onda možda one sledeće subote za dve nedlje. Uglavnom, ako si muškarčina, hoćeš da pomogneš, znači javi mi se posle časa i onda možda se organizujemo da vidimo kako i šta. Uglavnom, tamo njih dvoje rade muškaraca, pošto mislim, nemaju da ostaje muškaraca, radim još pošto ne bi, mi pomognemo, jel da, braća, tako da ovaj, znači, ako hoćeš, javi se, pa ćemo da vidimo da se izorganizujemo. Sad ovog meseca, to je treća informacija, da ovog meseca ćemo imati, znači, iz Novog Sada, Vesnu Radek, ona je vođa organizacije koja se zove Izabere život. Jako super organizacija, jako, znači, dobra služba. Ono što je njihova služba je, služe ka ženama, ka devojkama, koje su zatrudnele, i uglavnom hoće da abortiraju, jel da? Uglavnom tu jeste ubistvo, šta god doktori kažu, tu jeste ubistvo. Tako da, na neki način imaju jako dobru službu i meni pre dve godine bilo neko na srcu da nađemo nešto oko, ali uglavnom sam išao više nekako iz Budimpešte, ništa nije uspelo i sada kako su oni nas nazvali uglavnom. Tako da ovog meseca, ne znam tačno škada, ali ćemo da organizujemo, znači jedan dan, kad se ništa ne dešava, da dođe ona i da jednostavno bude jedno veče gde će ona da kaže znači nešto toj službi, možda Bog tebe nekako, možda ti Bog stavi na srce da ti budeš deo te službe, zašto pazi, to je, ja sam pre dve godine iskopao neke statistike koje govore o tome, i to su neke zvanične kao statistike koje su znaju, ja sad ne znam brojeve, ali bile su nevjerovatno užasne. To je, znači, toliko ubistava pod nazivom abortus da je nevjerovatno. E sada, to je nešto se zna, ne mogu da zamislim kao je realna cifra. Znači, ono što je stvarno realno. Što Bog vidi, što se dešava u Subotici. Tako da, mislim, to je stvarno, mislim, za život, jel da? Hrišćanstvo je za život. Bog jeste protiv ubistva, tako da, ono, znaš, ne znam, molim se za to i, uglavnom, još ćemo objavljivati kako budemo polako našli taj datum, da znaš ako imaš ljude koji su zainteresovani da dođu. Znači, ovo nije samo za našu crkvu, nego za bilo koga. Nije to ono kao, nego kogod je zainteresovan, tako da to će se dešavati ovog meseca i vidjet ćemo još neke stvari koje se iskristališu za ovaj mesec. Uglavnom, danas je 21 godina da ova crkva postoji u Srbiji, u Majdanskoj 20 godina. Prošle godine je bilo 20 godina kod nas, ja nisam teo da pravim ništa, pošto meni je dosta emotivno iskustvo, sećam kako je bilo, kako sam se obratio kao klinac i šta je Bog radio, super je bilo,
i sad je super, ali onako, ne, nek neko drugi to organizuje, ja neću, znao, slike da gledam i kao, razumiješ te emotivne stvari, ne. Ali uglavnom, znaš, stvarno, mislim, hvala Bogu. Uglavnom, kada bude 40 godina, onda ćemo slaviti. Da, pa šta, šta kako, ko, šta to znači, kako, kako. Dobro, nisam da radim još. Uglavnom, Filipljanima, prva glava, znači, ako sećate, prošle nedelje smo videli kako smo proučavali pozadinu ove poslanice, kako je ova crkva nastala. Znači, videli smo u delima 16, kako je Pavle bio vođen do dela u Grčku, ili tada, taj deo Grčke se zove Makedonija, ali potpuno Grčka. Jel da otišao taj prvi grad, ako mogu da kažem, prvi grad Evrope, jel da današnje Evrope, i otišao je uglavnom jedna žena, Lidija se obratila, a Bog iscelio jednu ženu koja je bila opsednuta i obratio se čovjek koji je bio stražar u jednom zatvoru, njegova cijela porodica, tako je sve počelo u Filipima. I Pavle piše ovu poslanicu 10 godina kasnije. Znači, videli smo ko je pisao, Pavle identifikuje sebe kao pisac. Kad pišeš nekome pismo, napišeš tvoje ime, jel? Samo ako nećeš da ne zna ko je pisao, onda mu ne napiše, onda vratno nije leo pismo. Uglavnom, Pavle piše, jel da, ko je, vidimo kome, Filipima, svetimo u Filipima i biskupima i zakonima. I Pavle, jel da, taj početni deo završava sa blagodat vam i mir od Boga, Oca našeg i Gospodina Isusa Hrista. I malo smo prošle nedelje pretrčali od 3. stiha pa do 6. ali danas hoćemo malo sporije da odemo, da pogledamo te stihove. A taj pozdrav Pavlov, blagodatom i mir od Boga, Oca našeg Gospodina, Isusa Hrista. To je Pavlov tipičan pozdrav. Ja volim. Pavle, ako iko u Bibliji osoba milosti, to je bio apostol Pavle. Kad god piše nekome pisma, napiše milostom i mir. I puno puta sam govorio o tome, jel'a? Da prvo moraš da iskusiš Božju milost u životu i onda ćeš da imaš Božji mir. Ne možeš na pačke. Ako nisi iskusio Božju milost, što znači potpuno Božje oproštenje, ne možeš da imaš mir u životu. Ja se nadam da si ti osoba milosti. Pavle je osoba milosti. I naravno, sad bi ja mogao da držim čas u sat vremena, ovoj temi neću, ali malo hoću da zagrebem. Zašto je Pavle osoba milosti? Kad ni gledaš njegov život, on ne može da kaže, e, moj život je bio savršen, sve je bilo super, ništa nikad nisam loše uradio. Jednom sam čuo Isusu i onako sam se obratio i, znaš, sve staro prošlo, sve novo postalo, hrišćanin sam. To Pavle ne može da kaže, jel da? Ono što Pavle može da kaže, ako bi ga pitao, čitaš u Bibliji, vidiš kako Biblija objašnjava njegov život, Pavle je išao živo protiv Boga svojom snagom. Znači, svim svojim mišićem, svakim delom svog mozga i srca živo je protiv Boga, protiv onoga što Bog radi. Mislio je da živi za Boga, ali živio protiv Boga. Kad su počeli hrišćani da govore evanđelje, on je išao i ubijao ih je. Pazi, razmišlja se tome. Čovjek koji je, ima krv na svojim rukama, ako bi danas, možda kaže, ima dosije u policiji, i to ozbiljno. Ne zato što je krao čokoladu, ne zbog toga što je, ne znam, krao kruške, nego je ubica. Pazi, mi govorimo o čovjeku koji je, znaš, ne znam, ali sam ubeđen da si živio u tom vremenu i da si video Pavla. Ti kao hrišćanin, kao ne, ja sam hrišćanin, dođe Pavle i mislim da bi se da bi pobega. I Bog ti kaže, ti svedoče on Pavla. Šta bi uradio? Oći Bože, sutra. Samo možete na drugo mesto, što ne Bog kaže sada. Nije ni čudo zašto Pavlu, mislim, Bog je lično morao da dođe i da ga sruši sa tog konja, na čemu god je bio, da ga oslepi i da mu kaže, Pavle, šta ti radiš? Protiv koga se ti boriš? Jel, ti se šutaš protiv nečega, protiv čega ne možeš da se šutaš. Ko si ti? Ja sam Isus koga proganjaš, jel? To je dan kada je Pavle došao ka sebi. Oslepe je posle 3 dana. Mislim, to su drastičan je način kako je Bog dosegnuo ovo srce, ovog čoveka.
Mislim, crkva se bojala njega. Išao je, ubio je hrišćane. Vidimo da je bio jako radikalan u tome, da je čak išao kući, tražio je dozvolu da može da ode u ljudske kuće, da kuca na vratima nekim ljudima koje možda zapamti u gomili da su hrišćani ili šta znam. I otišao je, dobar dan, vidio sam vas, prekjuče da ste bili na biblijskom času tamo i tamo. Ti si hrišćanin, jel da? I normalno hrišćanin će da kaže, jesam. Okej, znači dođi sa mnom, ovaj kraj tvog života. To je bio Pavle. Mislim, osoba koja ja mogu da ga zamislim onako, grčevit vrat i nezaustavljiva mašina. Šta se desilo, Bog ga dosegnuo i njegov život se promenio. Iskusio je Božje oproštenje. Mislim, nije baš najbolja osoba, jel da? Onako, u telo osoba koja gazi svakoga, samo da bi bio neko i nešto u očima njegovih predodređenih, jel da, njegovih religioznih vođa. Ubica, u suštini, što je strašno, strašno, strašno. I šta kaže sada? Kad god piše, kaže milostom i mi. Tačno zna šta govori, jel da? Zašto je osoba koja ne može da kaže, moj život je bio savršen i sad je isto ko što je bilo pre. Ne, moj život je bio najgore, što možda bio sam najgora osoba. U celom društvu ja sam bio ubica, razumeš? I nisam ni bio svestan šta radim. Milost. I Bog je došao do mene. Bog je uzeo kriminalca i od kriminalca napravio osobu koju koristi da ljudi čuju njegove ljubavi. Nevratna priča, jel da? A to je, zato te reči što Pavle govori, nikad nemoj da shvatiš olako. Jer ne vjerujem da ih Pavle olako piše. I zbog toga mislim da su važne, zato što ih Pavle spominje kad god piše bilo koje. Nemaš ni jedno pismo da Pavle ne spominje to milost vam i mir. Naš milost. A ako ja sam isto osoba milosti, isto kao Pavle. Nisam bio savršena osoba. Ja mislim da niko ovde nije bio savršena osoba, jel da? Kao sve je bilo super i evo, ne. Znaš, ne razumijem što to znači milost. Ja razumijem što znači milost i Pavle razumijem. To znači biti izvađen iz najdubljeg, znaš, iz mesta gde, znaš, iz neke niske lestvice u društvu, znaš, gde se živo protiv Boga i Bog kaže, volim ti, opraštam ti sve što se radi, što veruješ u mene i dajem ti novu šansu. Znaš šta, to imaš samo kod Isusa. Nemaš kod nijedne druge religije, nemaš kod ničega, kod njene druge osobe. Da Bog kaže, evo, veruješ u mene, okrećem novi list u tvom životu. Ozbiljno Bože. Znaš, mi govorimo to novi list. Što to znači novi list? Pa to znači okrećem praznu stranu na kojoj nema ništa zabeleženo što si ti preradi neke tvoje greške, neke tvoje kiksve, neke tvoje grese. Ozbiljno Bože. Da, zbog toga što Isus umro na krstu za moje grehe, zato što kada verujem, oprošteno mi je sve. Sve mi je oprošteno. I to je milost. Oh, ko je novi život. Tako da Pavle piše te reči. Ja se nadam da si ti osoba koja voliš milost. Ja se nadam da si ti osoba koja živiš u tome, jel da? Ako svaki dan da tu si, sa Isusom si, Bog je ukrenuo novi list u tvojom životu, dao ti novu šansu, šansu do kraja života, da nema kraja njegove milosti. Tako da, koje divne reči, s kojim divnim rečima Pavle počinje poslanicu. I onda posle, u trećem stihu, sad nastavljamo, Pavle kaže, zahvaljujem Bogu svojemu, kad se god opomenem vas, kad se god setim vas. Znači, nekada, kad se setimo nekih ljudi u životu, padne nam mrak na oči, jel? Kao, jo, ne, kako sam zaboravio tu osobu, nisam je video godinama, terorisala me u osnovnoj školi, i hvala Bogu da se osnovna škola završila. I onda ti padne na pamet ta osoba posle godine. Ili sretneš na ulici. I sam imam jednu posebnu osobu koja me terorisala u glavi. I sreo sam ga. Mislim, ne dosta davno, uglavnom. Krajnje što sam ja mogu njega terorišati, razumiješ? Ali, onako, kao, loš osjećaj. Uglavnom, Pavle kaže, kad se setim vas, znači kad se setim Filipe na tih ljudi u Grčkoj, kaže, kao, ja zahvaljujem Bogu za vas. Znači, ima dobra seća. Seća se kako je bilo moćno pre 10 godina, kako je Bog radio moćne stvari, kako je Boži duh radio među njima. Tako da, kad se setim vas, ne padne im mrak na oči, nego se radujem i hvalim Boga za vas. Kaže, Pavle, uvek, u svakoj molitvi, to je 4. stih, svojoj, za sve vas,
s radošću moleći se, što vi postadoste zajedničari u evanđelju od prvoga dana i do danas. Znači, Pavle kaže, molim se za vas, setim se vas i kad god se setim, zahvaljujem molitvama Bogu. Pavle, isto ponovno kad vidiš da piše poslanica, spominje često da se moli za te ljude koje piše, jel'a? I ramično logično je. Zašto ne bi im pisao da se ne moli za njih? Zašto bi pisao nekome, ako nema već teret za njih, da njihov život nekako obogati se nekim rečima, s nekim rečima ohrabrenja, jel'a? I to je tako. Kad se moliš za ljude, onda već imaš teret za njih. Ja mislim da je realno da nekad nemaš teret za neke ljude, i mislim da možda ne treba to onako nekako veštački isforsirati, zato što zbog nekog, ne znam zbog čega, koji se molim onda za svakoga, ako ne imam na srcu, razumeš? Možda neko drugi onda ima na srcu, ti se moli za ono što Bog tebi stavi na srcu. To je teret, to je onako zdravo. I Bog će staviti neke ljude na srce nekih drugih ljudi i oni će onda se moli za to, ali ti se moli za ono što Bog tebi. Bog je stavio Pavlu na teret, tako da, zahvaljujem, molim se za vas i piše mi, jel da? Hoće da budu izgrađeni. Uglavnom, Pavle kaže, zahvaljujem Bogu, peti stih, što vi postadoste zajedničari u evanđelju od prvoga dana i do danas. I sad ovo je zanimljivo što Pavle govori o njima, zato što oni nisu nikada bili zajedničari u evanđelju od prvoga dana do danas, a Pavle opet kaže da jesu. E sad da razumemo, jesu, ali nisu. Da razumemo. Znači, ne vidimo nigde da su ljudi iz ove crkve, iz ovog malog zajedništva u Grčkoj, išli sa Pavlom da započinju crkve ili da govore evanđelje. To ne vidimo nigde. Oni su tamo kući, razumeš, u Filipima. Pavle je otišao na drugo mesto, otišao u Atinu, otišao na kraju u Rim, i odavde im piše ovu poslanicu iz zatvora. Ali, kako Pavle može? Znači, zahvaljujem Bogu što ste od početka do danas vi zajedničari, što znači imate deo u ovoj službi gde ja govorim evanđelje. Kako se razmišlja, čekaj, pa ja to ne vidim u Bibliji. Ili možda to nešto da... Šta? Jedno sam razumeo. Nikad od njih niko nije bio s Pavlom, znači da govori evanđelje, ali na šta su radili? Ono što vidimo konstantno delom apostolskim i čak i u nekim poslanicima Pavle spominje i vidjet ćemo i ovdje na kraju ih Pavle spominje i zahvaljuje se, oni su finansirali Pavla. Ne uvek, ali par puta kako im bilo na srcu su poslali neki novac, nisu drahme, nego denare, šta god, dinare, lovu su poslali. Realno, pa treba ti lovo da živiš, ne? Poslali su Pavlu. Poslali su za službu, par puta vidimo se spominje, i zbog toga Pavle kaže, od početka do dan danas, od početka su podržavali Pavla, vidimo da su se molili za njega, za njegove misionarske puteve, ja mišljam, koji blagoslov, koja snaga, da imaš osobu koja se moli za tebe, znaš, da imamo osobe koje se mole za neke stvari gde Bog radi. Mislim, to je snaga. Mislim, koje ohrabrenje bilo za Pavla? Pa kaže, kad god se setim vas, zahvaljujem se Bogu zato što se od početka deo ove službe. I sada, ovo je meni jako zanimljivo. Znaš da Bog ne zove svaku osobu da ide da bude misionar. Mislim, znam da znaš, jel da? Bog ne zove svaku osobu da bude propovednik, Bog ne zove svaku osobu da ostavi, da bude apostol, da bude pastor, šta god. Bog neke zove da budu to, neke druge zovu da, znaš, zove da budu kući i da se mole za te ljude, da se mole za one koji započinju nove crkve, da možda finansijski podržavaju. Filipini su bili takvi, zbog toga što je rekao da je ovo jako zdrava crkva bila i vi ćemo budu vam proučavali. Ali, dodam malo stari zavet. Sad ne znam da govorimo o novcu, pošto, znaš, ja se uvijek osjećam neugodno i nema veze, znači ne govorimo o tome, više govorimo o tome gde ja ulažem moje vreme. Znaš, za koga se ja molim, koga ja podržavam. U Starom Zavetu, prvoj Samuelovoj, u 30. glavi, ako hoćeš pogledaj kuće u 24. stihu,
više jedan zanimljiv događaj. Jako zanimljiv događaj. David sa svojim ljudima je otišao se bori i došao je neprijatelj i uzo Davidovu ženu, uzo žene njegovih junaka, uzeli su stoku njihovu, uzeli su decu njihovu u tom gradu koji su David i njegovi junaci napustili da bi se borili i odneli su sve. I David se vraća danas sa svojim ljudima u grad, u Siceleg, tako se zvao grad, i pogleda u Izraelu. Gde mi je žena? Razumiješ? Kao nema ništa, pusto sve. Nema životinje, nema dece, njegovi borci gledaju, gde mi je žena? Razumiješ, prazno je. I šta, kaže Pavle, kaže David, idemo da nađemo. Idemo da nađemo ove i gotovi su. Tako da su krenuli, znači, u potragu i uglavnom su skoro stigli, došli do jednog potoka i kod tog potoka je gomila tih ratnika odlučila, mi nećemo ići više, staćemo ovde i tu ćemo da čuvamo vaše stvari. Znači, vaše ranče, vaš prtljag, vodu, šta ja znam, možda neke mazge koje su imali. Praktično, mi ćemo da čuvamo opremu, vi uzmite jedno koplje ili šta znam, mač, idite, stignite ih. To se desilo, otišli su, povratili su svoje žene, o, naš happy end je, sve je u redu, vratio se nazad, dolazi do te reke i kaže Biblija, neki bezobrazni ljudi su rekli Davidu, David, ovi koji su ostali ovde, njima nećemo dati od onoga što smo uzeli od neprijatelja. Znači, oni su uzeli još stoku i zlato, srebro i ko zna šta, njima ne ide ni jedna nagrada, pošto su bile kukavice i ostali su tu iza, nisu bili s nama da se bore. Mi su im dolali žene. Koje kukavice? Koje šonje? Jako zanimljivo. I David je rekao nešto jako zanimljivo, to je taj stih koji sam rekao, prva Samuelova, 30. glava, 26. stih. David kaže nešto zanimljivo. Kaže ne, nego, mislim, to je to što ste rekli je potpuno pogrešno. I rekao je nešto zanimljivo. Onaj koji ide u borbu dobija isto nagradu, ne, izvinite, onaj koji stoji iza i čuva prtljag, dobija istu nagradu kao i onaj koji ide i bori se. Jako zanimljivo. I kaže Biblija da od tada je to postao zakon. Znači, to što je David rekao, od tada se počelo praktikovati kao zakon. Znači, kad god se tako nešto desilo, ista nagrada je pripadala onima koji stoje i čuvaju prtljag, iako se ne bore i nisu u toj nekoj na prvim linijama i njihov život nije u opasnosti, kaže pa, znači, dobijaju istu nagradu kao oni koji se bore. I razmišljam, zato Pavle ovde kaže u Novom Zavetu za Filipljane, bukvalno, ne, vi dobijete isto, vi ste isto oni, isto kao ja, zašto vi podržavate mene, vi čuvate prtljak, čuvate, molite se za nas, tako da vaša nagrada je ista, vi ste sudionici ovog evanđelja. I razmišljam, Bog možda tebe neće nikad zvati da odeš da započneš neku crkvu, da odeš u Afriku, da odeš, da nešto radiš. Što mi nazivamo zvanična hrišćanska služba, jel? Ali pazi, šta to znači zvanična hrišćanska? To ne postoji. Ti kad si kući, kad se moliš, kad podržavaš nekoga koji, znaš, možda ima dar taj da razgovara sa ljudima, šta znam, ti dobiješ istu nagradu kao i one koji u prvim redovima, razumeš? Mislim, koji je blagoslov? Tako da ohrabren te budi osoba koja čuvaš leđa onima koji idu napred. Znaš, prepoznaje tvoj dar, možda jesi osoba koja ideš napred i neka druga osoba se moli za tebe, ali neko ostaje tamo kod prtljaga, razumeš? Neko ostaje tamo. Ne idu svi napred. Tako da prepoznaje, znaš, desiti i to radi. Svako, ista nagrada. Znači, kada odeš u nebo, ovi ljudi koji su čuli evanđelje preko Pavle, obratili se, doći kod Filipljana, kada budu u nebu, reći Filipljane, hvala vam, pa ko si ti, nismo nikad vidjeli. Ne, ja sam čuo evanđelje zbog Pavla i vi se molili za njega, tako da, zbog vas. Znači, Bog je čuo vaše molitve i koristio Pavla. Kako je zanimljivo, jel da? Tako funkcionuješ u stvari. Opušteno. Kao ne, hoću ja da bude. Ne, opušteno. Ti se moli, znaš, moli si da Bog koristi, razumiješ. Može te, može druge ljude. Podržava ih. Tako je, to su Filipljani. Radikalni su.
radikalne osobe. Znači, nisu tamo napred, ne guraju se nešto, znaju da im je deo, da im je deo u Hristovom telo, tamo se nalaze. Uglavnom, znači, Pavle kaže, to je, znači, hvalim Boga što ste vi deo ovoga, vi ste tu sa mnom. Ali nismo, ali jeste se, molite. Moli se, razumiješ? Moli se za ovo, znaš, za taj rad sa ženama, za rad, ovaj, za abortusa, moli se za dramsku sekciju, razumiješ, koju možda nešto Bog otvara, razumiješ. Moli se za, znaš, moli se za stvari koje Bog već radi, ovaj, za Beograd, razumiješ, moli se za šta god ti vidiš, znaš, bude osoba tamo i ti dobiješ nagradu. Mislim, zanimljivo, da? Uglavnom, pa kaže, hvala Bogu za vas. I onda, kaže, znači, hvalim Boga za vas što ste deo ove službe. 6. stih kaže, uzdajući se u ovo isto, tome smo govorili malo prošle nedelje, uzdajući se u ovo isto, da će onaj koji je počeo dobro delo u vama, dovršiti ga do dana Isusa Hristova. Kako ja volim ovaj stih. I koji ste duže hrišćani, ovaj stih znate, napomenite, jel? Ovaj stih voliš. Ja ga volim. Pavle, znači, govori Filipinima i kaže, a, vi ste deo ovoga, znači, kad se setim vas, kako je bilo super, a, hvalim Boga što, znači, što nas podržao, što ste deo ove službe. I ne samo to šta je bilo i šta je sada, nego Pavle govori o budućnosti. Ja volim budućnost. Volim budućnost koju nam Bog otkrio. Ne volim budućnost koju meni nekad moja pesimistička mašta, onako neko slika, ali volim budućnost koju Bog govori, što je to uvijek dobra budućnost, jel da? Kako je zanimljivo? Kada ja razmišljam o budućnosti ljudski, kao, potrudim se iz onako petnih žilja da nešto, kao skuvam dobru budućnost, i uvijek neka računica ispadne užasna, jel da? Kao užas. Ne, šta će biti? A kad čujem Boži glas, kao, bit će dobro, razumiješ? Šta se nerviram onda? Ovo je takav stih. Kaže Pavle, ja se uzdam. Ne samo šta je bilo, kako ste sad super s nama, uzdam se za budućnost vašu, da onaj koji je započeo delo u vama, on će ga dovršiti do dana Isusa Hristova. Ko je započeo delo u Filipenima? Pa Bog. Niko drugi nije. Pavle jeste bio alat, ali Pavle zna da nije. Čitamo, videli smo dan apostolskim, kada je otišao do te reke, da su se molile žene, Bog je otvorio Lidije srce. Slušala Pavlove reči. Znači, nije Pavle magijom, nego Bog je otvorio njeno srce. I obratila se. Bog je izlečio ovu ženu koja je bila opsednuta, Bog je otvorio zatvor tamo dole i čovjek teo se ubije, videli smo prošli put, i obratio se. On je ceo njegov dom. Znači, Pavle zna da je tamo, ali Božje delo. Bog je započeo delo i kaže Pavle, on će ga dovršiti. I znaš šta? To je tako. To sam rekao prošli put da Bog nikada, nikada, ono što započinje, ne ostavlja nezavršeno. Nikada. Ti ja smo knjige. Naš život je jedna knjiga. I zanimljivo je da čovjek bez Boga, pred kraj svog života, ako bi uzeo napravio sumu celog njegovog života u nekoj rečenici, kako smo mi knjige, simboličke, uglavnom čovjek bez Isusa ne može da nađe neki smisao. Znaš, ok, bilo je to, rodio sam se, išao sam u školu i bilo lepih vremena, bilo je ružnih vremena, bilo je boli, radosti, porodica, deca, naš unuci, šta ja znam, levo, desno, uglavnom, šta sad? Evo, sad ću da izgubim sve to. Znači, ne može da uzme da sumira ceo svoj život, da kaže, evo, ovo je dobro. Znači, nešto se, ima neke logike. Ima dobrih, loših stvari, sve neko nedovršeno. Ja ne volim nedovršene priče. Ne voliš ne ti, jel da? Ja se znam, kada smo pre sa Otilijom pokušavali da gledamo, neki film smo gledali i glavnom je crko DVD pred kraj. I film je bio takav da, znaš, danas pravi takve filmove da bukvalno ne znaš. Kao ako nisi zagledao, kao možda nije to što ja mislim da je kraj, nego, i nisam mogao da, ako frustrirano odem, kao, ne znam što je kraj.
Dobro, to je glupost, manje više DVD. I preboleo sam, no, nije mi, tamo, ne znam se ni kako se zvao film. A kad misliš o tvom i mom životu, ja mislim da ako je život bez plana, znači ako sam ja osoba koja radi u mom životu i hoću da proizvedem nešto, ja neću imati kraj i neću imati smisao. Zašto sam čovek koji ne može da... Čovek sam, ja sam unutra u toj knjizi, u toj priči, razumeš? Ali ako je Bog onaj koji je započeo delo, ako je Bog onaj koji radi u ovom životu, to znači da sve ima svoj smisao. Razumeš? Zašto Bog upravlja svaku situaciju, dobru i lošu, i na kraju mog života, ako bi neko pitao, ako imam vremena da napišem par rečenica, rekao bi, evo, Bog je započeo i završio, evo, to se desilo. Imao bi jednu kompletnu sliku zbog toga što je Bog onaj koji radi. Uglavnom, ovo je obećanje što Pavle ovde govori, obećanje koje je za tebe. Pavle se uzda za Filipijane, ali isto tako i za tebe. Kako je Bog započeo delo u tvojom životu? Znaš, kako si ti čuo Isusu? Bog nikada ne ostavlja stvari nezavršene. Nikada. E sada, ok, to je lep stih za dobre dečke i dobre devojčice, jel? Kao lep nam je život. Ali pazi, ne, ovaj stih je malo dublji od toga. Znaš, danas sam se sreo sa osobom koja je pre nekih, ja mislim, 15 godina, tako nešto. Bio hrišćanin, zezno stvari, znaš, uzo prevre ženu, otišao tamo s nekom curicom, katastrofa. Znaš, deca, žena, slomljena srca, slomljeni životi, haos. Znači, to je bio haos. To je bilo pre 15 godina. Danas sam ga sreo i gledam, ne znam kako to Bog uradi u njegovom životu. Ne znaš ni ti. Uglavnom, nema neko objašnjenje, ali njegov život je danas super. Znači, hoda s Bogom, naš deo službe u Mađarskoj, u Segedinu, baš tamo smo bili danas prepodne, super je, voli Isusa. Ne znam kako. Ne znam kako je Bog iz tog haosa proizveo nešto i ispalo je dobro. Ne znam kako. I to je, kad se setim pre 15 godina što je bilo, to je bilo užasno. Ali ovaj stih govori o tome. Razumeš? Onaj koji je započeo dobro dela, on će dovršiti. I pazi, ti kao hrišćanin, molim te, skloni tvoje prstiće, važi. Nemoj se mešati u živote ako, znaš, ja da me onda pitao, rekao bi, ovaj gotov, razumeš, kao gotov. On hrišćanin, ne može biti hrišćanin, teološki to je uradio, to se desilo. Posle 15 godina Bog je obnovio tu osobu. Zašto ako je Bog započeo delo tamo u tom životu, šta kaže Biblija? On će ga dovršiti dan Isusa Hrista. Razumeš? I nije dovršeno, Bog radi. Ali razmišljam u posljednjih godin dana u mom životu sa koliko kontraverznih situacija kao što je ova, sam se ja susreo. Sa životima, znaš, gde mene pitaju šta sada, ja stojim između razmišljam, ne znam. Znači, haos je. Bukvalno, oduvo je vetar godine. Životi su uništeni, povređeni. Šta će biti? Ne znam. Ali znaš, ono što znam je da ako je Bog započeo dela u životu te osobe, te devojke, znaš, te dece, on će dovršiti dela. Tako da ovaj stih nije samo za dobre dečke i devojčice, čiji životi su savršeni, sve dobro. Ovo se odnosi na ljude koji kao hrišćani zeznu drastično svoj život. Jer ljudi smo, niko nije savršen, jel? I svako od nas može da napravi neverovatne gluposti. Mislim, ja govorim o sebi, ja se bojim samog sebe, znači šta sam ja sposoban da uradim, to je meni, razumiješ, ono, a, Bože, čuvaj me od samog sebe. Tako isto za tebe. Ali uglavnom, znaš, ne da Bog, da kroz to Bog završava delo, ali Bog će da završi svoje delo. Ono najgore, kad čovjek zaluta najgore, gde tvoja mala teologija ne može da razume ni moja, da bi svi hrišćani bacili ruke u vis i rekli, gotovo je, tu nema priče. Bog kaže, ja sam započeo da ja ću ga završiti. I znaš što meni to ohrabrenje? Zašto
kako vidim, moj život još nije na tom mestu gde su tako drastične, znaš, neke stvari koje su u konfliktu jedne sa drugima, nego prilično normalan mali hrišćanski život je moj, jel da? Možda i tvoj. Možda više konfuzan, možda manje, ali ovaj stik je za tebe. Onaj koji započe delo u tebi, on će ga dovršiti. Druga strana ovoga je da kao hrišćanin, ovo moraš da razumeš. Zašto često, kada postanemo hrišćani, mislimo da naš Bog te digne iz blata, obnovi ti malo mozak, znaš, razumeš da si oprošten, da te Bog voli, imaš hrišćane koji te vole, i onda nekako zaboravimo da, kao sad ću ja, Bože, kao hvala, do sad si ti u ovom radnom životu, aj sad odmori malo, sad ću ja. Ne, ovo govori, onaj koji je počeo, on će da završi. Znači, on nije počeo i sad ti trebaš da preuzimaš, nego on nastavlja delo u tebi. To znači da nije na tebi da završiš delo u tvom životu. Nije na meni da završim delo u mom životu. Ja mogu da završim delo koje Bog započeo mene. Veruj mi, ne mogu. Ja bih hteo. I pokušao nekad. Šta se desi kad ti pokušaš? Poljubiš pod nosem, jel da? I na kraju mišliš, pa ne, opet ne mogu, Bože, ne mogu, evo, ponovo ove stvari, ne mogu, Bože. Zašto nije na tebi da završiš delo? Zašto ako je on započeo delo, on će da dovrši. I ovo je obećanje. Pavle se uzda za Filipljane, ja se uzdam za tebe, ja se uzdam za sebe. I hvala Bogu na ovom stihu. Možeš da gradiš tvoj život na ovome. Pogledaš u Starom Zavetu, gomila života. Znači, ovo nije nešto Allah kao, započeo delo, ok, idem na slavdolet posle. Ne, ovo je realnost. Pogledaj u celoj Bibliji živote koje je Bog uzeo za sebe. Šta se desilo s tim životima? Šta se desilo sa Mojsijem? Super dečko, jel da? Bog je sačuo u životu, skupio znanje, hteo on nešto da uradi, sve se raspalo, ubio čoveka, morao da beži. I sigurno da si ga pitao to vreme, ti ćeš da bit ćeš kao neka osoba koju Bog koristi. Zaludi, ja ubio, razumiješ, napravio, ja sam izbjeglica. Pobjegao sam u pustinji, živim, čuvam ovce, razumiješ, 40 godina, ne znam da pričam više. Mislim, ceo svet možda digao ruke njega, rekao je Mojsije, i šta? Bog je započeo delo njemu i završio je. Postoje najveći vođa, verovatno ikada u istoriji čovečanstva. Najjača osoba. Pogledaš Davida, digao bi ruke, ne? Pogledaj osobu, napravo preljubu, razumiješ, viš šta je uradio, ljudi bi digli ruke, pogledaj danas. Ko šta, neće taj konflikt, razumiješ, naš mali teološki mozak ne može da primi te stvari. Kao, šta se tu dešava? Ne mogu, razumiješ, osoba, naš Biblija. Šta, Bog je započeo dela, Bog je završio i završit će. Pogledaj živote u Bibliji. Josip završio u Egiptu, razumiješ. Svi možda digli ruke od njega. Bog je promenio sve. Napravio neverovatnu priču kroz koju je spasio državu jednu. Uglavnom, bilo koju priču da vidiš, vidjet ćeš da je tako. Zašto? Zašto, ako hoćeš kući, pogledaj Izaiju 49:15. Pogledaj kući taj stih ako hoćeš. Ali bilo kaže nešto zanimljivo da možda majka zaboravi svoje dete. Što, ja mislim da to su neki ekstremni slučajevi, razumeš? Kada majka zaboravi svoje dete, to je nešto ekstremno. Ta osoba kao majka je, znaš, neću sad govorim ništa pogrdno, ali nešto, znaš, ne razumem. Ako zaboravi svoje, znači to je nešto drastično, kaže taj stih, ako majka zaboravi svoje dete, ja neću zaboraviti Izraela nikad. Bog govorio, Izraela je govorio ljudima, govorio o tebi. Može se desiti da biološka majka zbog uzmi i odbaci svoje dete zbog nečega. Kaže Bog, ja nikad neću odbaciti tebe. Nikad. Znači, započeo je delo, hvala Bogu, započeo meni, a ja sam ohrabren i on će da ga dovrši. A Bože, hvala te. Mislim, nije na meni da završim, dovršu ga do dana Isusa Hrista, to znači do dana dok ne budemo kuće. Zašto
onda kada posmatram moj život, vidim moje nesavršenosti. Zašto ti kada posmatraš svoj život, vidiš kako si nesavršen, koliko puta padneš, koliko puta ne uspeš da uradiš to što Biblija govori da uradiš, zašto se nanerviram? Tu sam na zemlji, ne? Znači, još nije došao dan Isusa Hrista, kao što bi, znači, nisam u nebu, tu sam na zemlji, to znači da nisam dovršeno delo. Kad budem dovršeno delo, onda će biti savršen. Jel? Dođu te tačke koje Bog hteo da uradi i, znaš, više neću pasti, ali to već bit će kući, razumiješ, u nebo. Nikad neće biti na zemlji, da kažem, savršen sam, dok sam na zemlji, znači nisam savršen po ovom stihu, nego sam u izgradnje. Znači, Bog me oblikuje, radi. Tako da ponovo, to sam rekao i prošle nedelje, znači, govorim tebi, govorim sebi, normalno. Govorim sam sebi, ko neki ludak, jel da? Jesam ludak, ali uglavnom, kad pogledam svoju nesavršenost, nema veze. Ima veze, ali nema veze, pošto Bog je započeo delo, još nije dovršeno, jer nisam još stigao kuće. Tako da, Bog radi na meni i Bog radi na tebe. I završit će ga. Sad se nerviram. Nek Bog radi svoje dela. Ne znam, usmetam. Hoću da pomognem, ali odmognem, jel? Tako da, nek Bog radi svoje dela. I znaš šta? Bog radi svoje dela. I završit će ga. Koji stih, jel? I onda dalje, kaže, kao što je pravo da ja ovo mislim za sve vas, jer vas imam u srcima, u okovima svojim i u odgovoru i potvrđivanju evanđelja kao sve zajedničare sa mnom u milosti. Jer Bog mi je svedok da vas ljubim ljubavlju Isusa Hrista. I onda ćemo da vidimo sledeće nedelje Pavlovu molitvu, kako se Pavle moli za njih, neverovatno specifična i neverovatna molitva. To ćemo vidimo sledeće nedelje. Ali ovdje Pavle na kraju kaže da, znači, Bog je započeo delovima, dovršće ga dan Isusa Hrista, i to je ispravno, sedmi stih kaže, kao što je pravo da ja ovo mislim za sve vas. Znači, ispravno je da ja mislim za vas ovo. Drugim rečima, ovo nije pogrešno da ja imam neke neverovatne očekivanja, zato što Pavle, da pojednostavim ovo rečenje, što Pavle kaže, zbog toga što znam da ste deo evanđelja. Znači, znam da ste u Isusu. Drugim rečima, da pojednostavim i ovo što sam rekao, osoba koja nije u Isusu, za osobu koja nije u Isusu, Pavle ne može da kaže, e, Bog će započeo delo u tebi i završit će ga. Zašto Bog nije započeo? Znači, Pavle zna Filipijane lično, bio je tamo, i znači, kako se seća prošlosti, tačno zna da je ovo su Boži ljudi, da je Bog uzeo, zgrabio njihove živote, video je Božje delo njihovim životima i nasprem toga, kaže, potpuno mogu da se opustim i mogu da kažem ovo, da će Bog da završe. E sad, ja neke od vas znam, neke od vas ne znam, znaš, za neke koje ne znam, ja ne mogu ništa, mislim, Bog zna. Za vas koje znam, duže vreme, da sam video da Bog radi u vašim životima, da je evanđelje tamo, da verujete, mogu da kažem sigurno, jel? Kao što Pavle možda kaže za njih, završit će delo, završit će u tebi. Završit će. Mislim, ne znam da ti može za mene, nije bitno. Ali samo hoću da razumeš šta Pavle kaže. Zbog toga što sam video da je Isus realan u vama. Mogu da kažem. Ti znaš za sebe. Ako se prihvati Isusov život, zna da tvoj život ima smisla, tvoj život ima putanju i knjiga tvog života će biti knjiga koja ima početak, razradu, zaključak, ne znam šta sve ima, kulminacija, antikulminacija, sad izmišlja neke stvari i ona sigurno se smeje, onda ne znam šta, zaplet, rasplet, pa ne znam šta, uglavnom peripetija i to. I na kraju ima zaključak, i šta je zaključak? Ova osoba je, Bog kaže, osoba je završena. Znači, završio sam delo i super. I knjiga je od početka do kraja, ono, knjiga koja govori o Božoj slavi. Kad smo čitali Efežanima, videli smo da je
Pavle koristi taj pesnički rečnik da govori o Efežanima i kaže da, jel da, vi ste ta pesma, vi ste poema. Znači da ste vi Božje delo u Hristu Isusu, sazdano u Hristu Isusu od postanja vremena, da u tim dobrim delima hodate. Uglavnom, s tim ćemo završiti, znači minut, gotovi smo. Tvoj moj život jeste pesma. I Bog piše pesmu. Znaš, divna pesma. Kad Bog radi nešto, to su dobre stvari. Izvede sve na dobro, završi svoje delo i to su divne, divni ljudi. I ako radim, znači, kad budemo u nebu, kad budemo videli šta je Bog uradio od nas, običnih ljudi, ako ćemo ga slaviti, šta je, znaš, sve bol, razumeš, sve ove peripetije kroz koje smo prešli, šta se sve izdešavalo godinama, kako smo verovali i kad je bilo ono, onda ne možeš da veruješ, da je teško. Znaš, prošli kroz radost, tugu i Bog je završio svoje delo. Biće ono, je Bože, kako si to uradio? Ne znam, ali si završio. Zašto je tako? Bog se da završio ono što je započeo u tvojom životu. I Bog je započeo i završio ga. Tako da, odmaraj se u ovim rečima. Odmaraj se u ovim rečima ohrabrenja. Znaš, nekako, kad vidiš sebe da nisi savršen, znaj da nisi dovršeno delo. Jednog dana ćeš biti. Sad se u izradi. Bog radi na tebe. Uglavnom, s ovim rečima da dođe, ojde na podelit ćeš jednu pesmu i imat ćemo gospodnju večeru. Kako se sjećamo, jel da, njegove krvi koja je prolivena za nas, njegovog tela koja je slomljena za nas, njegove milosti, jel da? Kako se sjećamo tih stvari, samo neko, ja se molim da ovo večer dok se sjećaš toga bude u tvom srcu sveža Božja milost, znaš, da bude sveže kako je Bog krenuo novi list u tvom životu, kako si oprošten, nisi savršen, ali Bog će da završi delo u tebi. Znaš, tako da se slobodno uzmi ako veruješ. Ako ne veruješ Isusa, Biblija kaže, Pavle govori Korinćanima kada govori gospodnje večeri, ako ne veruješ u Isusa, šta će ti to? Ovo ti ne znači ništa. Ovo je simbolika u suštini, što Isus rekao učenicima, jel da, kada uzmete ovo, setite se mene. I ovo je jedan od tih obreda koji treba raditi, kao što i krštenje, jel da? Ali uglavnom, ako ne veruješ u Isusa, šta će ti to? Nema, znaš, nije blam, ostani tamo da sediš. Kad dođeš, kao odlučiš, da veruješ u Isusa, onda uzme. Znaš, to, šta se setiš nečega što ti, mislim, ne razumeš. Tako da, znaš, ustali veruj, počne da veruješ Isusa. Znaš, nikad nije kasno. Danas je dan, bile kaže, dan spasenja. Uglavnom, ajde se molimo. I stvarno, Isuse, hvala ti što si započeo delo, u meni, o malom smrdljivom grešniku, koji nije predan ni za šta, započeo si, Boži. Stvarno, hvala ti što su prošle godine i možda vidim da radiš, možda me menjaš, da vadiš stvari, da stavljaš tvoje stvari i Bože, ne znam šta radiš, ne znam šta će da bude od ovoga što radiš, ali znam bit će dobro. Bože, tako znam i u životima ovih ljudi, Isuse, i zašto tvoje delo je uvek dobro. Ono što radiš nikad nije pogrešno, nikad nije bez veze, uvek ima smisla. I Bože, ja očekam da budemo s druge strane, da razumemo 100% svaki detalj, kako si klesao naše živote, svaku kukicu i svaki zarez, kako si pisao ovu knjigu naša života, i onda će nam biti jasno. I Bože, kako ćemo te slaviti. I Bože, sad te slavimo. I samo sećamo se tvoje krvi, s kojom smo očišćeni, sećamo se tvog slomljenog tela, s ono kojim smo izlečeni, kojim smo spašeni. I Bože, hvala ti na tvoju ljubav i hvala ti na milosti. Bože, hvala ti što je nova svakoga jutra. Bože, hvala ti. Hvala ti što si uzeo naše živote da budu tvoje. Hvala ti se. Tvoje ime. Amen.